U ovoj epizodi Zmajeve kugle gledat ćete. Uuu, to dva komara. Samo mi kaže da ima trapdoor neki ovdje. Baš bi bila fora. Još jedan transformacija. Ja sam se u sve pretvorio. I nastavljamo sa najboljom igricom na Balkanu. Danas igramo sa Isaacom do Blue Babya. Zašto baš Isaac do Blue Babya? Pa zato što mi to omogućava da otključam D20. Kao što imam sad D6, D20 menja sve pickups u sobi. Pickups su novčići, karte, rune itd. Ali ovo gore što vidite to je planetarium. Da, treba mi ključ za planetarium, ali sigurno ima na ovom spratu negdje ključ. Kakav bi to sprat bio da nema. Sad, u planetariumu ima posebni itemi koji se samo tu spawnuju. Ključ! Uf, za malo. I naravno, pošto imamo D6 sad na Isaacu, evo ga ključ. Da vidimo šta nas to čeka u prvom planetariumu u igrici. I to dva komara Terra. Okej, okay. I Extra Secret Room. Ne. Definitivno je Terra bolji. Terra. Odlično. Dobio sam damage. I još dodatno, mogu da razbijam svašta sa ovim kamenjem, tako da... evo i novčići. Sigurno nalazimo svaki secret room i svaki trapdoor, da, bilo bi fora da je tu trapdoor. Bombe. Sad tebe ne mogu na... ne mogu. Ali mogu bombom da te ubijem. A daj ti imba se tako. Dobro, ne vezi, okej. Pošto smo... na Isaacu završili boss rush, nema potrebe za žurbom. Znači, samo polako. Samo staloženo. Idemo do Blue Babya. Mogu ovdje da uđem. Goat Head! Ha! Goat Head. Dozvoljava mi da mi se spawnuju, da mi ostaju otključeni. Evo je ključ tu. Devil Rooms i Angel Rooms. Mislim, naravno mi će da idemo Angel Rooms. Logično, jel možda padne. Sacred Heart. Najbolji item u igrici. Lagano. Baci. A dobro, ti možda i nisi toliko loš. Okej, Magic Scarab. Ajde, ući ću tu. Neću da uđem tu. Uzet ću helte i naravno da ću da uđem tu. Što da ne uđem tu? Dva itema se dobija, dva itema koje mogu da rerolujem. Dobro, naravno, jesu malo... okej. Novčići, super. Jesu malo protivnici teži, ali... srce. Ko kaže da smo mi slabi? Infestation 2. Da, ne mogu da propustim taj item koji mi baca paukove. Dalje. Eto zašto je dobra Terra. Znači, baca mi i iteme koji su ono, sakriveni. Odkud ste se mi tu pojavili? Okej, shop. Kupon. Da, mogu da se spawnuju i protivnici. Okej, monstro, bravo monstro. Matchbook. Nećeš vadati da mi napraviš prvi damage. Ne, idemo angeli sada. Angeli, definitivno angeli. Okej, ovaj room mi liči na prethodni. Novčići. Samo mi kaže da ima trapdoor neki ovdje. Baš bi bila fora. Neću da kažem da sam ga prizvao, ali da, prizvao sam ga. Još i Black Market. Da vidimo šta kaže ovdje. Bible, restock. Okej, restock se isplati. The Bible, ne, da li ovdje da koristim charge? Da. To mi treba. Šta ima u shopu? PhD, naravno. Gdje su sad? Gdje je sad ona soba, laka, može. Sa pilulama. Šta je ovo? Body in the box. Može. Šta je ovo? Secret room location. Ali imam ovo, mislim, to mi ne treba. Uzet ću ovo. Okej, dva ključa. Stavit ću ovako. Daj da iskoristim kartu, ako ništa drugo. Tu si. Ja nemam charge za tebe. Potkovica. Dobro, potkovica mi sad znači... okej, ključ. Ništa.
Ti, dva ključa. Dva srca, odlično. Daj mi neki item. Neće mi dajte. Ako sad izađem, on bi trebao da ostane zaključen, koliko se ja sećam. I ajde da proverim. Da, definitivno. Okej, treba mi još jedan charge. Kako znam i umem da nađem. I ima protivnici, evo mi ga još jedan charge. Idemo da ubijemo Anđela i da rerolamo. Op. Ne znam kako nisam primio damage. Ali mi to sad manje bitno. I reroll. Holy mental. Hvala i Tresegion. Hvala. Možda dobijem nešto mnogo bolje. Dobro. Mislim, meni ide u prilog da mi se budu suze magnetne. Okej, nisam očekivao da je ovakva ova soba, ali dobro. Op! Okej, ovdje, ću polako da pucam, jer me mogu, može pečurica da me ošteti. Angel. Angel i Sintoil može. Šta kaže ovdje? Flight. Ili damage, ali flight, da mogu da letim, to mi se više isplati. I evo tebi jedna bomba. Imao sam chargeve. Znači ja nikad neću da naučim. I, opa! Imao sam chargeve. Zašto nisam ubio njega i uzeo ključ ovako? A, dobro, sad svako mora da uzeo ključ. Ali uzeo ključ i onda rerolovao i... Ajde, idem dalje, neću da se nerviram. Ali ovo ne mogu da rerolam. I uzmem D6. Jednostavno zamenim sve te iteme i uzmem... Op. Gledaj, ja sam mislio da si got. Sad. Nemam nijedan ključ. A, imam jedan ključ. Znači, moram tebe da ubijem. Okej. Okay. Sad. Da li da rerolam ovo i da... Da. Leti u vatru, tako je. Zašto sam krenuo ovamo? Evo mi ga, secret room. Zašto sam krenuo ovamo? Znam da je tu boss. Cricket's body. Definitivno. Ali zato imam prtro. Tako da. Majko. Mislim da je... Ovo je vreme došlo. Devil. Ali ne treba mi devil, treba mi angel. I idemo na bossa, jer nemam šta sem ovog secret rooma, ali brzo ću ja to. Ja mogu i sobe da provalim sa ovim i da prođem samo, ne moram da čekam. Idemo da ubijemo, šta, ko su ti, ja letim ti, nemoj još ništa, i gotov si. Evo ga moj angel, spawn progression, može i... da sam uzeo ključ malo pre, sad bi mogo da rerolujem, opa, da rerolujem ovo. Imam pretru, dobro. Secret heart, najbolji item u igrici. Naravno da ću da ga uzmem. Sad. Okej, tu se nisam nadao. Ali dobro. Tu si, konačno. Okej, ključ, okej, boss mi se bliži, okej. Idemo da ubijemo Blue Baby i, pošto već imam ključeve, mega sektena. A ja sam OP, tako da... Pipovi! Mama's boy. Pop. Perfection. Imam dva ključa, sad mogu da uđem ovdje. Evo mi trapdoor. Odlično. Black market nije, nažalost, ali... Intruder. Dobro. Ajde začem. Ja mislim da je tvoje vreme došlo. Delirium, imam delirium, dobro. Imam delirium ovdje, tako da idemo u chest. D20! Pa ja imam D20! Jel ovo Beelzebub, jeste Beelzebub. Ali ja imam D20! Dobro, mislim svakako ću da rerolujem. Ali ja sam mislio da nemam D20, zato sam i ovo krenuo da radim. Chest.
još jedan transformaciju. Ja sam se u sve pretvorio. Znači, bukvalno, u svaku transformaciju sam se pretvorio u ovoj igrici. Ajde, začem. Gledaj si. Okej, okay, tebe sam rešio. Ušao sam u Death Watch 7. Nema vezi. Mega Satan. Mislim, ti nećeš puno imati prilike da se družiš sa mnom. Da. Nema šanse, definitivno. Ma neće ni da stignu do mene tvoje suze. Okej. Okay. Ako mi sad padne delirium, možda mogu da izvučem Secret Heart. Ne, Secret Heart sam dobio već. Nego Arki, to bi tek bio fora. Da restartujemo ovo. Da si gotovo. Delirium! Dao si mi delirium na svakom spratu. I sad moram da ispoštujem. Jao, sad kad mi padne Arki. Kraj, baby, okej. Okay. Sad kad mi padne Arki. Ja znam gdje ću da idem. Gle, odmah na deliriuma. Dobro, ajde. Možda mi neku kartu baci. Ovo da se izvučemo odavde. Mislim, ne mogu da izađem. Možda mogu da uključam vrata, a? A ne, bilo bi fora. Brate, boriš se sa deliriumom, a ti si ono sprdar, znaš, ko da... A dobro, mislim, jeste sprdnja, mislim, vidiš što mu radim, ono... sad si moj. Ćao. I to bi bilo to, sve transformacije u igrici, bukvalno.